Ćao drugari, dobrodošli na epizodu Kuhanja za početnike i u današnjoj epizodi ćemo da pokušamo da napravimo cheeseburger iz McDonald'sa, ali sa dosta kvalitetnim sastojcima. Tako da, što se današnjih sastojaka tiče, malo smo u startu preterali, ali mislim da će ovo biti jako zanimljiva priča. Dry Age Burger. Cena ovog čuda jeste 659 dinara za ove dve pljeske, što je u startu skuplje nego običan cheeseburger, ali zato znamo 100% pouzdano da imamo izuzetno kvalitetnu pljeskavicu, odnosno burger pljesku, i isto tako ovo je pljeska od 200 grama, znači ova dva paketa bi trebalo budu 400 grama, neto količina 400 grama. Idemo dalje, sledeće što ćemo koristiti jesu ove ovdje zemljičke koje smo sve uzeli inače u metrou, ako nekoga zanima gde smo to kupili, imat ćemo pitanje sigurno. Znači ovo su zamrznute bile zemljičke iz zamrzivača, jedine koje smo mogli da nađemo da liče na nešto. Burger zemljičke koštaju 284 dinara, ali na to moramo da stavimo i naš cheese deo, jer jednostavno cheeseburger bez sira nije cheeseburger. Ćao drugari, Milan se ovdje ubacuje samo na brzinu da kaže da ovo nije pravi cheddar sir. Pogrešili smo, mislili smo da su uzeli cheddar, a u stvari smo uzeli nešto što uopšte nije ni sir. Kasnije će to malo praviti probleme sa burgerom, ali evo da znate, ovo nije bio pravi sir, Milan je zajebao stvar kao i uvek. Ovo je koštalo zadovoljstvo 294 dinara, pa recimo neki 40 dinara jedan slice, a? Isto tako u tu cenu ćemo da uračunamo malo našeg senfa, malo kečapa, zato što u Macu cheeseburger ide i senf i kečap. I ono što će nam također trebati jeste jedan luk, uzet ćemo crveni luk, jeste da je malo skuplji, ali da. Znači, naš celokupni premium cheeseburger košta nas 450 dinara, ne računajući struju koju ćemo da potrošimo na pripremanje ovog burgera. Sada ćemo se bacimo na pripremu, a onda, kad bude stigao naš McDonald's, kada se budemo pripremili, onda ćemo da uporedimo kako je to sa cheeseburgerom iz Maca. Tako da, ajde da se bacimo na posao. Ono što ćemo prvo da uradimo jeste priprema ovog svega. Seckanje luka, seckanje krastavca, a onda ćemo nakon toga da pečemo. Je najlakše ispeći burger, najteže je ovo dugo raditi. Ovo je zapravo najteže zato što najviše vremena da uzima, to je ono što je problem. E sad, moja ideja je da mislim da će imati mnogo ukusniji cheeseburger ako iseckamo i krastavac na kockice. Najviše mrzim onu situaciju kad uzmeš cheeseburger ili bilo šta što imate krastavce u sebi i oni stave dva krastavca, znaš. I onda nije raspoređen ukus kako treba. Mislim da je ovo mnogo bolja opcija. Kad nije kao ruska salata, ono... To što sve kažu. Da, ali ni ne treba nam bude kao ruska salata, zato što želimo samo da osjetimo više krastavca u našim cheeseburgerima. Mislim da je ovo totalno okej, šta ti kažeš? To je skoro. Kad se bude posulo, to će biti super. Sad idemo na luk. Tako je, sad idemo na luk. Ako već pravimo premium, hajde da izgledamo premium. Kako treba. Najsavršenije, ali mislim da će biti dovoljno dobro. Bukvalno to je sasvim dovoljno za dobar burger. Ovo nam je dovoljno za dva jako dobra premium burgera. Ovo čak i za više od dva burgera, iskreno. Naša cheeseburger priprema je skoro gotova. Ostalo mi još samo da vidimo šta je s ovim zemljičkom, kakve su ove zemljičke. Kako deluju? Deluju izuzetno dobro. Iskreno, izuzetno dobro deluju. Ono ću sad ih sečem. Ovde ne ide, a? Hoćemo ovako ovde. Samo koristi drugu stranu. Ne, ova je strana bolja za to. Ovo je bukvalno strana za to. Jer ovo nije običan nož. Evo ga, ovdje su. Odlične su. Oni tostiraju zemljičke, tostirat ćemo i mi istu tiganju kad budemo radili tu priču, ali za sada to je to. Ovo sve ostalo što nam ne treba samo može da se spakuje, što realno više nam nije potrebno. Za lubrikant koristimo puter. Znači nema nikakvog ulja, nikakve masti, čist puter, zato što se, ja mislim, govedina najbolje peče u puteru. Burger banove ćemo odmah sada stavimo. Odmah sad, evo ga. Jedan. Drugi, pa nek se oni posle hlade, nema veze, samo ćemo da ih zapečemo malo. Ovo je zapravo ono što nas zanima ovde, brate moji. Ona je već, vidimo da je blago začinjena, ali mi ćemo to da začinimo još. Misliš? Da, moramo da začinimo još. Znači, nemojte da nam bude žao, slobodno začinite to meso. Ne mora tu mnogo soli da bude, ali stavite soli, stavite biber obavezno. Zemljičke su, to je to. To je to, to je ono što želimo, ništa više od toga. Blago tostirane. Tako je, blago tostirane, evo više. Malo su uhvatile, puter je odradio svoje, vidimo i sami. Znači ne želimo ništa više od ovoga, to je to, tačno kako treba. Sve sad već miriše na puter kao što osjećaš tamo. Da, to osjetno. Vidi ovo.
Ovo znači da smo mi sada spremni da mi krenemo da pravimo našu magiju. Ono zašto gledamo ovaj klip. Ajde imamo kako ovo napravio za sada. A? Uuu, lepo izgleda. Uuu, ohoho. Cheese i double cheese su gotovi, vidjeli ste kako izgledaju. Evo ga Mickey D. Evo da imamo. Je vidiš što je taj fazon? Mislim, on jeste malo kao zapečen, ali gore je zapečen naš. Vidiš? Da li skoro zalepljen? Ali to je zato što se vidiš, zato što se zalepio. Vidiš kako on funkcioniše. Evo da poredimo. Znači, naš cheeseburger, McDonald'sov cheeseburger. McDonald'sov cheeseburger je 200 nešto dinara, ja mislim. Naš je 450. Prvo ćemo krenuti sa klasičnim cheeseburgerom. Da imamo, da li su, a vidiš, one su to ovo druga, vidiš, a njima je dole, odozdo im je ovaj, ja sam mislio da je na vrhu luk, a u stvari luk je odozdo. Dakle, čiski da. Evo ga naš. Trenutak istine. Dva totalno drugačije burgera. No. Verujem. Nije sličan ukus uopšte. Nije blizu sličan ukus. Ovo je bolji burger. Napravili smo bolji cheeseburger. Ali, ukus ovog cheeseburgera iz Meka je toliko jedinstven. Jako ga, ne znam, možda bi morao da pokušam ponovo da bi ga iskopirao na kec. Možda smo trebali još sosa da stavimo. Zato što ovdje je pljeskavica mnogo debela. Ali sad ćeš ti tomu da probaš pa će da mi kažeš. Ajde. Ništa, ajde, probamo. Mnogo je dobro, ma stvarno je mnogo dobro. Mislim da je suvišno komentarisati koliko je dobro. Ali, mene zanima ovo. Jer ovo izgleda stvarno impresivno, izgleda ogromno. Ali Milane, vidiš, tvoj sir je... Nije se istopio do kraja. Da, pazi. Gledaj. Čekaj, nemoj ti curi. Ovo nisam očekivao, vidi ovo. Da, sočan i jako burger. Čekaj, morat će onda ovako da jedem. Pa i ja sam morao da jedem nad tanjirom. Ništa, izgleda stvarno impresivno. Znači, količina mesa koja ovdje dobijete je ogromna. Ajde da zagrizamo. Mi smo kao u nadi pokušali da iskopiramo nešto, ali je nerealno, ne? Prije se jako da Mickey D je zemička slatka, ovdje nije slatka. Da, zemička jeste možda drugačije skoro zemička, to se slažem. Meso je ovdje krupno mleveno i zapravo ostajete pravo meso. Koje je jako dobro. Ali ovdje je akcenat mesa, ne sosili. Ovdje bukvalno ješ meso. I sa kriškom sira, bret. Bukvalno, znači jedete meso sa kriškom sira i stavio bi više sosa, jer ovo je velika količina hrane. Treba mnogo više sosa, to sam ja provalio. Tek kad sam vidio koliko je ova pljeskavica debela, kad se zagrizao na mom, u fazonu sam treba još duplo sosa da se stavi. Isto tako luk i ovo ostalo ne osjećam uopšte. Da, ne osjeti se, zato što toliko ima mnogo mesa da se mi ne osjeti. A zamisli da nismo posolili ove pljeskavice. Bilo je baš... Moraju da se posole. Ali ovo klizno, bilo je baš drugačije. Da. Ovo nas je u sastojcima koštalo 700 ili bi dao, koliko, 300 i nešto dinara za double cheese iz Meka. Double cheese. Ukoliko želite da replicirate ovo, gotovo je nemoguće. Mislim, neću kažem da je gotovo nemoguće, ali jako je teško replicirati ono do slovceta cheeseburgere iz McDonald'sa, zato što jednostavno koriste drugačiji sir, ne znamo koju krastavac koriste, ne znamo zemičke, ove zemičke nikad nećemo moći da napravimo. Ima tu dosta faktora zbog kojih jednostavno ne možemo mi kao od kuće to da napravimo,
ali možemo napraviti izuzetno ukusne burgere koji koštaju više para, ali koji su zato mnogo bolji, mnogo više mesa ima na njima i sve ostalo. Tako da, napišite u komentarima šta mislite o ovome, da li se slažete ili se ne slažete sa nama. Odlični cheeseburgeri, izuzetno ukusni cheeseburgeri, ali nisu ni blizu McDonald'su. Tako da, na tome ćemo da završimo današnju epizodu. Vidimo se.